Najveći problem veći od korone za privrednike za celu Evropu i svet počinje da predstavlja energetska kriza koja je najveća u poslednje tri decenije i to sa nesagledivim posledicama. Sada se vidi da smo bili u pravu. S ponosom, kaže predsednik Srbije, mogu da kažem da smo pustili gas kroz Srbiju. Mi na dnevnom nivou uzimamo oko 6 miliona, 6,5 do najviše zimi 8,3, 8,4 miliona kubnih metara gasa na dnevnom nivou za potrebe Srbije. Još 15-20 miliona moramo tranzitom da prenesemo do Mađarske, dakle, ali vam ovo govorim zbog cene gasa koje je, ja mislim, samo u Nemačkoj otišla 264% od početka godine. Cena struje i zbog gasa i zbog toga što se radi proba za Severni tok 2, a nije radilo Javala Evropa prolaz, otišla 14% u poslednjih nedelju dana samo u Nemačkoj, u Britaniji. Sve fabrike hoće da napuste zbog nenormalnih cena električne energije. Naša cena na berzi je veoma visoka, mi subvencionišemo za ljude i držimo je da je prodajemo ljudima na najjeftiniju struju u Evropi, dakle, ali gubimo ogroman novac na tome, to ljudi u Srbiji treba da znaju. Vučić kaže da Srbija želi da zadrži investitore i da je zbog toga svaki posao koji privrednici donesu u zemlju, svaki dinar koji zarade i donesu u Srbiju važniji nego ikada. On najavljuje da će se uspostaviti poseban tim Privredne komore Srbije i vlade Srbije koji će se baviti tim problemom jer je, kako ističe pred nama, kriza nesagledivih razmera. Pitanje je šta će sve u Evropi da se zbiva tokom zime, i ko će da se smrzava i kolike će cene da budu i koje će sve fabrike širom Evrope da se zatvaraju. I situacija je mnogo gora od ovoga što sam ja sada predstavio, ali verujem da ćemo imati snage da se sa svim tim izborima. Naglašava da je lepo u prostorijima Biznis Huba, ali da je mnogo važnija sva logistika koja se pruža privrednicima koji treba da ostvare kontakte sa predstavnicima Ujedinjenih Arapskih Emirata i drugim zemljama. Poželeo je privrednicima da naprave što više dogovora, sklope što više poslova, ali i prijateljstava. Nekada nije moguće da sklopite odmah poslove, nekada imamo naše probleme, nekada postoje objektivni problemi, ali i za godinu, i za dve, i za tri to prijateljstvo doneće rezultat i siguran sam da ćemo uspeti da napravimo nešto što je opipljivo za naše ljude i za našu zemlju. Nekoliko stvari koje su za nas ovde važne. Emirati su istinski prijateljska zemlja i čini mi se i dobar trenutak da pokušamo da i deo naših poljoprivrednih i industrijskih proizvoda nađe svoje mesto na tržištu Emirata, ali rekao bih ne samo Emirata, već i Bahreina, i Omana, i nekih drugih zemalja, dakle, u regionu, ali da pokušamo dalje da se širimo prema Aziji, Srednjoj Aziji i Dalekom Istoku. Odavde možemo da napravimo i dobar proboj kao Indiji, ali i Narodnoj Republici Kini, Pakistanu i mnogim drugim zemljama. Vučić kaže i da je Biznis Hub na izložbi u Dubaju prilika da Srbija ponudi sve najbolje što ima, od konditorskih proizvoda, vinarske industrije do IT sektora, visoke tehnologije, veštačke inteligencije, da ponudimo saradnju u poljoprivredi, oblasti energetike. U svim oblastima smo spremni za saradnju, vi se samo borite, to je moja molba, poručuje Vučić privrednicima. Ja vam želim da zaradite i da zarađujete više nego što ste ikada zarađivali, a sve što zaradite, to je čisti ćar za našu zemlju. Čisti ćar za našu zemlju i sve što donesete u zemlju i sve što izvezete od robe, usluga iz naše zemlje je od izuzetnog značaja, posebno u ovom vremenu. Ako mi kao država možemo još nešto da pomognemo za svaki kontakt, Marko, stojimo vam na raspolaganju, vama, kao Privrednoj komori, svim ljudima ovde, dakle. Prvi put ove godine imamo u prvih 9 meseci 2,9 milijarde investicija. Dolaze nam najbolje godine, ali se promenila struktura tih investicija. Među prve tri kompanije, dve su iz Kine, što nikada nije bio slučaj. Dolazi sve više kompanija sa istoka. Dominiraju evropske, nemačke kompanije, ali se situacija polako menja, kaže Vučić. Otvarajte vrata Srbije, privlačite sve što možete, zarađujte da zemlja može da ide napred, poručuje predsednik Srbije i dodaje da privrednici vuku zemlju napred.